Evo nas ponovo u studiju, dragi gledalci, a sad pričamo o jednoj zanimljivoj temi. 14. sajam poslova i praksi u Beogradu. Sajam poslova i stručnih praksi za studente i diplomce tehničko-tehnoloških i prirodno-matematičkih fakulteta Job Fair 18 pod sloganom Kreiraj svoju budućnost održat će se od 5. i 6. novembra 2018. godine u zgradi tehničkih fakulteta u Beogradu. Organizatori sajma su dve studentske, apolitične i neprofitne organizacije Istek, Lokalni komitet Beograd i BEST, Lokalna grupa Beograd, a sa nama ovog popodneva su, kako joj kažemo, vi ste dve studentkinje. Tako je. Članice udruženja studenta BEST. Tako je. I jedni od organizatora ovog Job Faira 18, Marija Mitrić i Tamara Antarasijević. Dobrodošli, dobar dan. Dobar dan, bolje vas našli. E sad, sa kojim ciljem se održava ovaj Job Fair 18? Job Fair se održava sa ciljem da se spriječi nezaposlenost mladih ljudi u Srbiji i sprečavanje odlaska mladih iz Srbije. Sad možete nešto više o samom programu. Šta će to naši gledalci, stvari studenti i posetioci, šta njih očekuje to sve 5. i 6. novembra? Pa, studente, pored karijernog tog napretka za koji će imati priliku da vide na samom sajmu, imaće priliku da usavršavaju neke lične veštine, zato što se na samom sajmu održava neki propratni sadržaj kao što je razgovor za posao, tribine i case study radionica, na kome će upravo imati priliku da se pokažu pred kompanijama koje učestvuju na sajmu. Ja se znam već sad koliko će kompanija učestvovati na ovom sajmu zapošljavanja i praksi. Zna se, bit će preko 45 kompanija, još uvek je u toku kampanja, tako da imat ćemo konačan broj uskoro. Ovo je 14. tako sajam, ovo je 14. godina zaredno da se održava, sigurno su mnogi studenti i našli, ajde da vidimo, jedan vid zaposlenja ili prakse. Kakvi su njihovi utisci? Jeste dobili neke komentare, neki feedback od njih? Da, pa radimo mi svake godine anketu sa studentima i mogu vam reći da je odziv studenta dobar. Po nekim našim statistikama koje mi vodimo, je da se negde 2 do 4 studenta po kompaniji zaposli, a s obzirom da na samom sajmu učestvuje veliki broj kompanija, može se reći da je taj broj između 100 do 150, s tim što studenti imaju priliku da ostave CV u našoj CV bazi i kompanije mogu da pretražuju tokom cijele godine, tako da kompanije imaju otvorene pozicije na samom sajmu, ali kad im u toku godine zatreba neko, oni pretražuju prvo našu CV bazu i zovu naše studente. Da, bit će upravo i na samom sajmu će biti CV corner, takozvani, gde će studenti moći tu lično da ostave svoj CV ili mogu to da urade online na sajtu jobfair.rs. E sad, ajde krenemo priču o studentima koji nemaju iskustva i koji dolaze, hoće praksu u nekoj kompaniji ili čak možda ako su pri kraju studija i zaposlenje, na što bi oni trebali najviše da obrate pažnju? Sad da im udelimo po koji savjet. Da li je CV najbitnija stvar prilikom konkurisanja za posao? Da li je neko, ajde kažemo, ako možda ima i slabiji CV, ali neku dozu većeg samopouzdanja da se predstavi što bolje? Da li je elokventnost bitna? Šta je to potrebno? Sve zavisi od osobe i od prilike za posao za koji se konkuriše i od ljudi koji intervjuješu, ali to je sve nekako neki paket i trebalo bi da se obrati pažnje na sve te neke sadržaje. Zato takođe postoji i u okviru Job Faira postoje i dodatni ti edukativni sadržaj gde studenti mogu da saznaju upravo to kako mogu. Imamo seminar tih mekih veština, Level Up se zove, on se održava nedelju dana pre sajma i upravo ima tu neku svrhu da studenti saznaju kako da napišu dobar CV, kako da napišu dobro motivacijeno pismo, takođe postoji simulacija kako da se ponašaju na razgovoru za posao, što dosta znači jer oni u tim nekim simuliranim, ali i dalje pravim uslovima mogu nekako opuštenije da prođu kroz sve to i kada zaista konkurišu negde da imaju to neko dodatno iskustvo koje neće steći u samom obrazovanju na fakultetu.
E sad ja znam da obično za sve studente koji prvi put traže taj razgovor prvi za posao je jako stresan, oni ga doživljavaju strašno, ruši se ceo zamak kad se uđe u tu prostoriju gde treba da se razgovara sa da kažemo budućim poslodavcem. Pa neki savjet kako treba da se opuste, jel treba da striktno vode računa šta govore, kako se predstavljaju ili... Pa, znate kako, uvek se kaže da je prvi utisak najbitniji, ali mislim da treba da budu svoji, jer je to nešto što će svakako privući kompaniju. Mislim, uopšte je poznato da formalno obrazovanje više nije dovoljno i nije presudno prilikom zapošljavanja i upravo te neke meke veštine koje poseduju studenti odlučuju zapravo i presudne su kao što je rad u timu, komunikacione veštine, prezentacione veštine, sve je to nešto što će, ja mislim, više poslodavac gledati, naravno i stručno obrazovanje. Sada malo da uozbiljimo razgovor, pošto je cilj ovog sajma, osim smanjenja zaposlenosti među mladima i sprečavanja odljeva mozgova, mi smo svedoci da kažemo, poslednje dve decenije mnogi mladi ljudi odlaze trbuhom za kruhom u potrazi za nekim boljim poslom koji ih čeka u inostranstvu. Takav je slučaj sa ovim današnjim generacijama. Kakav je slučaj kad govorimo o vašoj generaciji, jel vaše kolege na fakultetima spominju ono, ja jedva čekam da završim, da probam da nađem neko zaposlenje u inostranstvu? Šta se priča po fakultetima? Pa, što vam kažem, ja sam baš danas imala priliku da budem u društvu, neko mi drugar je rekao da je dobio posao u jednoj kompaniji, isto sam skoro čula u drugom društvu da je dobio ovaj prijatelj posao, tako da mislim da posla ima i da može da se nađe posao dobar u Srbiji. Upravo zbog toga je sama ideja osnivanja Job Faira bila da i vizija tako je mi pratimo iz godine u godinu sprečavanje tog odlaska, jer je to u oblasti tehničkih nauka jako izraženo. 23. oktobra održavamo panel diskusiju, upravo ćemo o tim temama govoriti na toj panel diskusiji, zašto ostankom u Srbiji činiš dobru odluku, kako preživati tranziciju sa fakulteta na full time posao i koje su te neke razlike između znanja stečenog na fakultetu i potreba na tržištu. Pa bih ovom prilikom pozvala sve studente koje interesuje odgovore na ova pitanja da dođu i da saslušaju šta je to što predstavnici kompanije imaju da kažu i kako je njihovo viđenje. Jer mislim da posla ima i da može da se nađe i da se lepo živi ovde, jer ipak treba da ostanemo u našoj zemlji i da se borimo za to. E sad, a kakav je odnos, da li imate neki feedback, kakav je odnos kompanija prema tek navršenim studentima koji su se zaposlili? Dosta ljudi koji odlaze u inostranstvo, oni odlaze iz tog razloga zato što kažu, suviše su ovo male pare za koje ja radim, idu znači zbog boljih materijalnih uslova u inostranstvu. Da li je samo slučaj da zbog boljih para oni idu u inostranstvo? Jel ima i nekog drugačijeg odnosa? Znate kako, svako ima drugačiji razlog i pogled na ovu situaciju. Mislim da sa dobrim usmerenjem na fakultetu može da se nađe posao oko nas. Pogotovo što mi na sajmu dovodimo kompanije iz različitih struka i pružamo mogućnost studentima tehničko-tehnoloških i prirodno-matematičkih fakulteta da pronađu neki posao ili praksu. Mislim da je kompanijama potreban mlad kadar, zbog toga oni zovu juniore na sajam i zato je odaziv od strane kompanija veliki, jer da njima nije potreban mladi kadar i da im nisu potrebni mladi ljudi, ovako nešto ne bi postojalo. Vi dolazite iz
udruženja studenta BEST, lokalne grupe za Beograd, osim organizovanja ovog sajma, postoje još neke stvari koje vi organizujete? Da, naravno. Mislim, Job Fair organizujemo sa našom partnerskom organizacijom Istek. Postoje ove organizacije, pored samog Job Faira koji predstavlja naš najveći zajednički projekat, organizuju projekte za studente u toku godine koji im pružaju mogućnost za edukaciju u različitim sferama, bilo da je to IT, dizajn, da su to neke studije slučaja, inženjerska takmičenja. Sve te informacije naše kolege mogu da pronađu na sajtovima ovog udruženja i da pogledaju šta je to zapravo što mi radimo i organizujemo za drugi studenti. I to je generalno jako dobra prilika za sve studente bilo koji godina da steknu to neka iskustva i pored te sve struke koju, pošto tu postoje različiti timovi, radi se i PR i razgovori sa kompanijama, saradnja, tako da jako je dobra prilika za mlade da steknu neku dodatnu edukaciju. Hvala vam na današnjem razgovoru. Eto, ništa, da pozovemo sve studente na Job Fair 18, kreira svoju budućnost koji će se održati 5. i 6. novembra u zgradi tehničkih fakulteta u Beogradu. Hvala da. Vam. Nema. A drugi Smart City Festival održava se u Domu omladine sa ciljem da podrži razvoj naprednih tehnoloških rešenja koji doprinose stvaranju pametnijih i boljih gradova po meri stanovnika. Naša vizija je da Beograd postane zeleni, ali i pametni grad, ističe gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić. Festival je projekat Smart City Education inicijative i Friedrich Neumann Fondacija koja pruža konkretne znanje u oblasti urbanih inovacija i pametnih gradova u Srbiji i regionu.